Dobro večer. Šta se dogodilo? Pa dogodilo se to da sam ja sa građanima prvo izviždao poslanika Muju iz samopredeljenja, koji je došao da popije kaficu izvede u Misini. Nakon toga videli smo gospodina Visara Silju, koji je otvoreno provocirao građani, pa smo odlučili da i njemu zapištimo zajedno sa drugim brojnim građanima. Mene su priveli, uzeli ličnu kartu, takođe su uzeli lične karte i od nekoliko drugih momaka, evo su sad kod mene, idem da im vratim. Zašto? Prvo su mi rekli, pisat ćemo vam kaznu za remećenje javnog reda i mira. Pitao sam po kom članu zakona, možete samo da kažete, oni su mi rekli, znaš ti po kom članu, ja sam rekao, ja ne znam, jer možete vi kao policijski službenik da mi kažete po kom članu, zašto vi pišete kaznu. E čekaj, samo... Nisu mi objasnili, na kraju ništa nisu pisali, samo su mi rekli, kad ti policajac kaže da staneš, da staneš. Rekao, ali zašto, šta sam prekršio? Na kraju ništa nisu pisali. Dobro, samo jedno pitanje. Mi smo, sticajem okolnosti, ja lično sam vas videla pre možda pola sata, na dnu šetališta i ovo o čemu vi pričate, tome sam pristala slučajno. U kom trenutku vama prilazi službeno lice u uniformi ili u civilnoj odeći i privodi vas? Prvo, mi smo održali distancu nekih 15-20 metara. Ali u kom trenutku, od trenutka kad ispraćate... Dakle, negde od Lune, od kafića Luna do centra. Kad smo stigli na centar, odjednom se pojavljuju policijski službenici i kažu nam i traže nam lične karte meni i drugim sugrađanima. Mislim da su neki bili takođe maloletni. I, dakle, ko su ti sugrađani, jer ste vi sami bili, ja sam apsolutno bio sam, nego su sugrađani iz obližnjih kafića su nam se prosto pridružili, videli su da izdržavamo jedan građanski protest. I pošto ste ispratili gospodina Muju do glavnog mosta. Tako je, prvo smo ispratili gospodina Muju do glavnog mosta, posle smo seli, popili smo kafu u Luni, ugledali smo gospodina Visara Silju. Aha, to je posledno. I to se možda nekih pola sata kasnije desilo, izrazili smo građanski protest pištaljkama pre 23 časa, što je i dozvoljeno zakonom, nismo kršili nikakav zakon, što se pokazalo kao tačnim, jer policajci nisu imali ništa da nam pišu.